Kao najavu ja bih rekao da gotovo ne prođe nedelja da upravo našu centralnu gošću ne pomenemo. Rekao bih da je period u poslednjih nekih 60-ak dana apsolutno njen. Prvo, njen rad postaje veoma vidljiv, dostupan, a ono najvažnije, mislim da ga još bolje razumemo. No, pored ovacija, moja gošća predano radi na pripremama za ovogodišnji izbor za pesme Eurovizije na koje predstavlja našu zemlju. A samo 7 dana pred odlazak u Torino, na moje veliko zadovoljstvo, gošća prvog reda i naše televizije je Ana Đurić, Konstrakta. Dobar dan i dobro mi došli. Ja moram da kažem da smo se dogovorili da ćemo biti na ti. Da, dogovorili smo se. Kako si? Znači, fin si. Znači, fin sam. Pitam ono uvek, kako si? Pa dobro sam, hvala. Hvala na pitanju. Bila sam se malo do duše razbolela posle onog Tel Aviva, ali dobro je. Pričat ćemo o tome šta je Tel Aviv napravio opštu papazijaniju kada govorimo o eurovizijskim fanovima, ali kada si pomenula već da se osjećaš dobro, ono što je u ovoj nedelji bilo aktualno jeste i ta vest da si otkazala promotivnu turneju kada govorimo o Madridu. Da li je zdravstveno sve u redu i zabrinuli su se ljudi sada da li ćeš se pripremiti do druge polufinalne večeri kada nastupaš? Da li ću da stignem sada? Da li ćeš da stigneš? Ali ja bih rekao da je puno dana do tada. Da, pa ode to u novine, u medije, ode svašta, zvali su me sa svih strana da vide da li sam umrla, ali nisam, preživjela sam, sve u redu, imamo vremena da se spremimo i taj otkazani Madrid, mislim, prosto je bilo logično da se to otkaže, da ne bi se prosto... I sada, Ana, ne znam odakle da počnem, do koju temu da otvorim, da li taj odnos sa medijima, da li tu turneju, sve si mi nekako dala kao dobra šlagvort, ali rekao bih da prvo hajmo da pomenemo tu turneju, rekao bih da tvoja pesma Inkorpore Sanu i tvoj nastup je zaista zaludeo ceo region, ali rekao bih da je ono najvažnije kako reaguje Evropa, govorimo o eurovizijskom, odnosno o evropskom takmičenju i nekako taj sud publike u Evropi je najvažniji. Bila si u Hrvatskoj, Hrvatski javni servis Srbije prenosio uživo nastup Zvijezde pevaju, ukoliko se ne varam, muzički show program. Hrvati su vrlo senzacionalno to preneli. Kako je bilo u Evropi? Prvo si bila u Izraelu, ukoliko se ne varam. Ja sam bila zapravo samo u Izraelu, postoji više tih pripartija eurovizijskih, trebalo je da odem u Madrid, ali je razboleh se, a u Izraelu bilo pa lepo, divno, zaista. Tu sam se zapravo prvi put susrela sa eurovizijskom publikom, ali onom srčanom eurovizijskom pravom publikom, da, koja zaista prati sve od A do Š, zna sve o svim izvođačima, ne samo te godine, već i unazad, jel? I interesantno je to i tu se stvarno osjećaš lepo i kako da kažem sa pažnjom se odnose prema te. Šta ih zanima? Mislim da smo mi negde u Srbiji dosta govorili o tome koliko je višeslojna tvoja pesma, odnosno koliko svako od nas kada je sluša nekoliko puta može razumeti brojne poruke. Rekao bih da se publika na prvi mah zauzela za tu jednu krucijalnu poruku, ti si tokom tvojih gostovanja govorila da to apsolutno nema veze sa tim, da je zaista pesma šalje više poruka. Šta kaže Evropa? Evo u Izraelu kažeš da su te jako lepo dočekali. Šta su oni razumeli kada govorimo o pesmi Inkorpore Sanu? Pa dobro, sad ne mogu ja baš da dam pravu sliku. Ja sam sporadično imala razgovore sa novinarima i uglavnom se one svode na neka opšta pitanja. Ono što njima jeste interesantno jeste to pranje ruku. Zašto je to? Zašto sad ja perem ruke? To ih nekako najviše fascinira. I skontala sam da lako pamte taj refren i tu koreografiju daje. Sad, što se značenja tiče i to koliko ulaze, to se sporadično dešavalo da zaista uđeš u neki malo dublji razgovor sa nekim. I u Izraelu na sceni nakon performansa dogodilo se to da si se brojnim auditorijima u toj hali obratila rečima da zapravo moraš da pokupiš peškire koji su, evo mi gledamo taj snimak, moraš pokupiti peškire Sabine gde si zapravo izazvala najviše ovacije i ja sam ušao na Twitter to veče. Ne postoji osoba koja nije retvitovala, repostovala od odnosno to i vrlo autentično do samog kraja rekao bih da se trudiš da se predstaviš publici u Evropi koja negde i zaista kada govorimo o tebi u prvi mah apostrofira to neobično. Pa dobro, nije moja nikako namera da budem neobična. Ovaj nastup kao takav pruža, čini mi se, dosta materijala da se interpretira i na neke drugačije načine, pa tako da smo mi zapravo osmislili da taj nastup u Tel Avivu bude priprema za Euroviziju, jer ja u stvari dolazim i tu ređam peškire oko stolice na koju ću konačno sesti, a onda u Madridu se presločim u tu uniformu medicinsku. I da, bio je dobar, bio je zaista zapažen nastup i čini mi se da na tom kanalu njihovom možda najgledaniji. Apsolutno i najviše komentara ima. Da, jeste, dobro je to ispalo. Zadovoljno, to mi se jako sviđa i kada, hajmo prvo ovaj blok, moram nekako ove aktualne stvari, pre nego što otvorim temu tvoje karijere. Ja sam pratio na desetine klipova kada govorimo o eurovizijskim fanovima, ti si negdje rekla da je to veoma posvećena publika, kada govorimo o srčanosti, predanosti i koliko poznaju sam festival. Vrlo zanimljivi komentari. Da li si ti odgledala neke od njih i kakve su tvoje reakcije? Vrlo su autentični, to su oni ljudi koji puste tvoj playback i komentarišu sve vreme svaki segment pesme. Da, pa uopšte to fenomen videa, reakcije videa je meni zanimljiv. Sve nam se pretočilo u to. Nisam, moram da ti kažem, da nisam mnogo gledala, samo nekih par na početku gde sam skontala da prvo ide kao, čekaj, pere ruke, a onda kad dođe refren, da, vrlo se brzo ukače na to i tu je postalo jasno da to i taj jednostavan refren rade. Proglase pobednika na pesme za Eurovizije i dogodilo se ono što ne pamti zapravo sam festival i javni servis Srbije, da imamo nekog tihog favorita koji je zapravo potukao sve kada govorimo o broju glasova publike, ono što je negde najvažnije, ja bih rekao da si ujedinila Srbiju, što je dobro u tom nekom zdravom smislu, ali jutro nakon toga budiš se ispred svoje zgrade, zatičeš brojne novinarske ekipe i u jednom trenutku tvoj život dobije potpuno potpuno se drugačije predstavljaju javnosti. Kako si se ti to jutro osjećala ili par jutra nakon toga? Verujem da ta pažnja novinara može da prijali da nekada se te granice jako lako prelaze. Ali kako je to Konstrakta doživjela? Pa ta pažnja, evo sad nakon koliko je prošlo, nije 2 meseca, ne znam. Gotovo 60 dana, tu smo blizu. Pa da, neko me pitao jesi naučila nešto o sebi, a ja sam naučila to da mi možda tolika količina medijske pažnje u stvari ne prija, da, i ta vrsta izloženosti, malo se ja tu nekako me opterećuje, ali dobro, možda ću se i navići, tako da par jutara posle proglašenja pobede sam bila, nekako sam gledala kako da izađem kroz garažu i da, znaš, ono, da nekako za ono eskiviram sve ako je moguće. Kako porodica reaguje? Indiskretan ću biti, neću previše, ali samo ćeš mi reći kroz prizmu razgovora u porodici. Gledao sam u jednoj emisiji gde su pratili i tvog supruga i tvoju decu i verujem da to nije bio sastavni deo tvog života, ali... Ne, nije, niti sam znala da me prate i misli da je to najdosadniji paparaco lov ikada, jer kao Konstrakta je ušla u zgradu, Konstrakta je izašla iz zgrada, Konstrakta je sela u kola i tako, znaš, mislim, ne znam, ja lično ne znam ono šta se tu desilo, ništa. Ali porodica, pa isto i njima kao i meni trebalo neko vreme da se malo sad prebacimo na taj način postojanja, eto. Apsolutno. Hoćemo krenemo od Mistake Mistake. Ja bih rekao da također kada govorimo o tvojoj biografiji, veoma važna stvar jeste band Mistake Mistake u kom si počela svoju karijeru. Da. I sada, da li si u kontaktu sa tim ljudima iz tog benda? To me zanima kada sada vratimo godine, to je neka 2005. 2006. Ne, to je još i ranije. Još i ranije? Koliko još prilike? Pa Mistake Mistake je krenuo negde oko 2000. sa radom, 2002. Ajde da sam ja se tu nekako... Malo sam požurio. I sada kada oni vide Konstraktu, verujem da mnogi ljudi koji ste videli na pesmi za Euroviziju, da li postoji neki komentar, evo zanima baš od Mistake Mistake članova benda, si u kontaktu sa nekim od njih? Pa jesmo, u kontaktu smo čak... na neki način i sarađujemo i sarađivaćemo. Za mene je lično vrlo značajan period jer tako sam ja zapravo i ušla u muziku i da, to je neki prvi susret, a prva ljubav zaborava nema. Da li je ostala Konstrakta dosledna do kraja, odnosno Ana Đurić? Od Mistake Mistake pa do danas verujem da su se mnogi stvari promenjali kada govorimo i o muzici. Pitaću te šta slušaš trenutno, ali da li su se stvari možda promenjali koliko su iste? Dosledna sam u tome što radim na način na koji ja želim da radim. Eto, to je to. Znaš, prosto nemam tu dileme. Ja radim ono što mi, kako ti kažem, što mi prija, ajde. Da, ili ne možeš da se ni založiš za nešto što ti apsolutno ne veruješ u to? Ne, ne umem da radim, da, ne bih ni umela da radim neku muziku po narudžbini, prosto to ne umem, divim se onima koji mogu, ja to ne umem. Također si interpretator, kada kažeš ne bih radila muziku koju ne osjećam, jako ti ide dobro interpretator, ja se izvinjam, autor, pišeš i tekstove? Pa u principu da, to je suština, znači ja pevam ono što ja napišem, to je to i drugo ne bih mogla, mislim jasno je nisam neka pevačica koja ima raskošni vokal. Ali ja mislim da to nije ni suština danas. Pa što se tiče ovog moga što ja radim, tu nije suština, tu se više držimo neke priče koje se priča, ali da. Kada govorimo o tvom imenu, svi mediji su pominjali i govorili stalno kako je zapravo nastao tvoj nadimak Konstrakta. Ja bih rekao da je najviše za to zaslužan tvoj profesor istorije i umetnosti koji je gotovo stalno na tvom predavanjima govorio reč konstruktor, ukoliko se ne varam. Da li je to tačna priča? Ja sam pronašao na nekom internet portalu da si dala intervju i pomenula svog profesora istorije i umetnosti koji je negde prekretnica kada govorimo o tome da se odlučila da bude nadimak Konstrakta. Dobro, priče koje da uđu, dosta se izvitopere, to je interesantan fenomen kako priča ušavši u medije, pa prespisavši se s medija, da ona nekako dobije neki svoj život koji možda i nema mnogo veze sa onim odakle je počela. Da, znam o čemu pričaš, možda sam to negde izjavila, ni ne znam, a sam taj nadimak Konstrakta je meni u tom trenutku delovao kao nešto što bi bilo tačno i što bi nekako tačno opisivalo način na koji ja radim. Racionalno i emotivno u jednom, je li tako Konstrakta? Da, videla sam i to negde, da. Ja sad više ne mogu pohvatim kod sve što sam ja svašta pričala godinama. Tu sam ja polako. E sada, kada smo kod ovog racionalno i emotivno u jednom, je li to teško danas? Racionalno i emotivno. Mnogo. Pa mislim, to je uvek je sve i racionalno i emotivno. Da, mislim da je to neodvojivo. Mi smo i racionalno i emotivno biće. Stalno se pominje, takođe moramo pomenuti i band Zemlja Groova. Takođe je značajna stvar kada govorimo o muzičkoj sceni Srbije. Od 2007. godine postaje članica tog benda. 2009. nastupate čak i na Euroviziji. Tada se senzacionalno podsetilo od svega toga. Koliko je tebi bila drugačija ta scena? Doduše, tada ste pevali u Sava centru, sada na Košutnjaku, ali sam festival i ta festivalska atmosfera, koliko je bila drugačija 12 godina kasnije? Pa dobro, drugačije, da. Ono je bilo u Sava centru i pred publikom smo nastupali, a sada iz objektivnih razloga da nije bilo publike. Drugo, ovaj festival Pesma za Euroviziju je kao neka mala Eurovizija, kao po toj licenci rađen, gde si ti imao zaista ne znam koliko, 6 generalnih proba, pa onda pristup tom viewing roomu da vidiš svoj nastup, da daš sugestije kako bi ti voleo da se on snimi, kako da izgleda. Dakle, sve je kao mala Eurovizija, a 2008. i 2009. to nije tako izgledalo, to prosto. To je bio kao klasičan festival, dođeš, tonska proba i idemo. Kada smo već kod ranijih dana, evo jedno pitanje sam ostavio kao vrlo zanimljivo takođe, razgovarala se za jedan portal i otkrila da najviše voliš da se oblačiš na Kalinić Pijac. Ja znam, i moja tetka i mama se oblače kod jedne gospođe. Odnosno, rekla si da voliš da praktikuješ te određene stvari. Ja sada zašto to pitam? Rekla si da se određene stvari u tvom životu nikada neće promeniti, odnosno da ćeš svoj život voditi zdravo i normalno. Da li su se neke stvari konkretno promenile nakon pobede na Pesmi za Euroviziju i koje su to normalne stvari kada ti apostrofiraš o sebi, a da evo možemo sada da kažemo, jedna od njih za mene jeste i ta, da zapravo kupuješ ono što voliš, ma gde god to bilo. Makar to bila i Kalinić Pijaca. Da li je tvoje pitanje da li ja i dalje kupujem na Kaliniću? Da li i dalje kupuješ na Kalinić Pijaci? I koje su to zdrave navike? Ja bih volao da zaista svojim primjerom malo zaista kako si počeo da osvešćuješ publiku, evo i sada kroz ovaj intervju, zaista pokažemo ljudima koliko su neke stvari normalne, zaista normalne danas. Pa da, ne znam sad tačno na šta sam ja, gde sam šta pričala i na šta sam mislila, ali ajde ako smo kod kupovine stvari na Kaliniću, mislim da je to sasvim u redu, tamo ima zanimljivih stvari kojima produži život. Da, jesam za reciklažu, da, jesam za neko nepreterano i prekomernu potrošnju. Da, mislim da tu ima prostora da svako od nas malo porazmisli šta mu je zaista potrebno. I Ana sada ode nakon Pesme za Euroviziju na Kalinić Pijacu da nešto pazari, reakcije su kakve? Nisam još probala, nisam stigla. Ali da. Pa šta kažu ljudi generalno? To me zaista zanima. Pa ljudi su divni. Sad ja u principu ne krećem se mnogo van mog bloka, ali u principu su to uvek lepi razgovori. Priđu i tinejdžeri i stariji ljudi, slikamo se, nekad se zaista zapodene razgovor koji je tako nekako životni i lepo, meni je to lepo. I to mi nije teško ni malo. Kako je izgledala ta prekretnica da nastaviš solo karijeru? 2019. godine objavljuješ pesmu Žvake, potom dolazi Nemam šamana, Nobel i Mekano, kasnije, ali evo Nemam Žvake kreće 2019. godine i kako zapravo, svi bih negde kada govorimo o ljudima sa muzičke scene, rekao bi da kada si u bendu da se negde osjećaš sigurno više ljudi, pa kada se i pojavi neki problem, lako ćeš to prebroditi, misliš jer ima više ljudi, a ti donosiš odluku da 2019. počneš samostalnu karijeru. Ne bih da budem indiskretan da saznam zbog čega je došlo do toga, ali... Evo, pa reći ću ti, zato što u suštini Zemlja Groova je i dalje tu. Zemlja Groova postoji i ja kao Konstrakta nastupam sa Zemljom Groova. Dakle, to je Konstrakta i Zemlja Groova. Nego sam ja 2019. počela da pravim malo drugačiju muziku od one koja je nekako prepoznatljiva za Zemlju Groova i odlučila sam da to ispred toga stoji moje ime, ne bi li se napravila malo neka distinkcija. Ali Zemlja Groova je i prvobitno nastala kao neki, da kažem, servis za autore, to je band, to je i studio, i Zoe Kida, mi smo u stvari počeli kao Zoe Kida u Zemlji Groova, pa je sledeće godine trebalo bude Konstrakta u Zemlji Groova. Dakle, da, Zemlja Groova ispred koje stoji neki od autora. Ko su ti ljudi? Stalno se pitaju, kada je bio nastup predstavljen, mi imamo Maju Uzelac i brojni ljudi sa kojima sarađuješ, ali meni je danas bila želja da vidim ljude koji su s tobom na sceni, ali ja bih te zamolio da opišemo ljudima, jer rekao bih da smo po prvi put na javnom servisu Srbije mogli da vidimo ljude koji zaista su pravi umetnici. I kada svi koji su govorili o tome kako je bilo sarađivati sa vama na probama, svi su govorili oni su ljudi s druge planete, ništa negativno, naravno u odnosu na to koliko ste zapravo posvećeni, kakvi ste umetnici. Jupiter. Da. Pa, gledaj, što se tiče... Koliko ti ljudi broji taj tim? Pa, tim je veliki sad, ovaj konkretno koji radi na našem nastupu za Euroviziju. Dakle, mi imamo hor koji je zajedno sa mnom na bini, koji se sastoji od članova benda Zemlje Groova, ali i još nekih mojih prijatelja. Imamo... jedan od članova hora, koga zovemo hor starih Latina, ali to je čista šala, radi Kosta Đuraković, s njim sam već radila nekoliko spotova i on je radio sada zajedno sa Saškom i video koji će da bude na Euroviziji. Maja Uzelac je tu i dalje, dobro ne na bini. Isidora Stanišić nam je pomogla oko koreografije. Ja sad prosto me je strah da nekoga ne zaboravim i kako s kojim radimo kostime. Da, prosto tim je veliki i mislimo dobro ovakav nastup zahteva da to svako dobije deo svog posla tu. Koliko je trajala priprema za ovaj nastup koji smo gledali na Euroviziji? Koliko je to zapravo temeljno spremano vremenski ako uzmemo u obzir? Pa najviše poena uvek odlazi na osmišljavanje, znaš, da se to sve isprocesira na ideju, a sad onda kad ti negde uhvatiš tu ideju, to se svodi posle na vežbu i to je lako i lepo. Imali smo mi nekih mesec dana da se nađemo sporadično, znaš, treba skupiti 6 ljudi, ovaj mora ovo da uradi, ovaj mora ono, ajmo sutra, ajmo preko sutra, tako da je bilo nekih par susreta i nastup je postavljen. I to je to. I tu smo negde što se Eurovizije tiče, držimo taj nastup u suštini takvim. Takav će ostati. Pričat ćemo, naravno, uskoro nam dolazi Duška u studiju, ali dok razgovaram sa tobom, rekla si, počeli smo pričamo kako je zapravo 2019. godine se odlučila da počneš samostalnu karijeru i tada izjavljuješ da pitali su te da li može da se živi od muzike u Srbiji. Rekla si da može, ali da zarada nije srazmerna uloženom radu. Kakva je situacija danas? I kako je to zapravo danas merilo? Pa to me misliš, danas je ista kao i tada, a možda za jedno 6 meseci ću biti u nekoj boljoj poziciji. Šta će biti drugačije za tih 6 meseci? Pa mislim možda, pa u smislu bit će malo više nastupa i tako dalje. Imali prethodnih 2 godine praktično nismo maltene nastupali. Apsolutno, bili smo svi zatvoreni. Da, i eto ti, ne znam, verovatno će i ovaj evrovizijski nastup nama kao izvođačima doneti možda malo bolju situaciju u nekom narednom periodu. Apsolutno. Da li je tačno, kada govorimo o medijima, stalno govoriš da li je tačno, da li je ne, ali meni je zanimljiv podatak da dosta u poslednje vreme učiš o etarskim uljima i kako si sama rekla, navučena se na dejstva i mirise. Je li to tačno? I kako zapravo taj tvoj hobi izgleda? To je bilo tačno. A bilo? To je bilo tačno. Pa ne, zaista, od viška vremena prosto sam u nekom trenutku počela da kupujem. Volim mirise i volim njihova dejstva. A ne miksaš kući ništa? Šta kažeš? Kući ne miksaš ništa, ne probaš? Pa jesam i to sam radila. Pravila neke kreme i tako i to mi je jako bilo opuštajuće i lepo, da. I volim etarska ulja, volim mirise, volim biljke. I sada moram negde, ono što je aktualno kada govorim o tebi jeste i Exit. Rekla si da senzacionalno se najavljuje da ćeš 10. juna biti na Petrovaradinu i kako se najavljuje jedinstven multimedijalni performans. E sada, nastupala si sa Mistake Mistake na Exitu, bila si sa Zemljom Groova na Exitu, čak si bila i voditeljka. Da. Šta će ove godine biti drugačije? Pa ne, ja bih rekla da je to možda malo i preambiciozno. Najava, to će zapravo biti naš nastup koji će biti onako malo ozbiljnije osmišljen, u smislu imamo čoveka koji se bavi rasvetom, uradit ćemo pozadi video i izvešćemo ove pesme na drugačiji način od onoga kako smo nastupali sa Zemljom Groova, koja je imala tu karakterističnu duvačku sekciju i tako dalje. Sada će to da bude više elektronike i malo drugačija ekipa. Raduješ se Exitu? Radujem se, naravno. Dobro, idemo sada i pojačanje da nam stigne u studiju, ali može, već razgovaramo 25 minuta, idemo na jedno pojačanje i sada kada govorim o mojoj naravnoj gošći, nema sumnje da je jedna asocijacija na Euroviziju upravo i moja gošća. Pitate se zašto? Zato što nijedan prenos ne može da prođe bez njenog komentara. Neko ko Euroviziju ima u malim rukama, neko ko je decenijama pratio sve delegacije, neko ko je bio svedok istorije kada govorimo o Euroviziji, ali neko ko će nam otkriti određene pojedinosti o najpopularnijem muzičkom evropskom takmičenju. Dame i gospodo, sa nama u prvom redu ovog popodneva je i Duška Vučinić. Dobar dan i dobro mi došla. Kako sam se lepo ušunjala. Smestila. Mi smo se dogovorili, ja sve kažem na početku, da li smo na ti? Apsolutno. Čula si na šta smo razgovarali, načeli smo tek neke teme, ja bih rekao da Duška najviše publiku zanima šta nas to očekuje u Torinu. Zapravo ja ne znam konkretno šta nas očekuje, domaćini nas uvek iznenade i nekim novim sadržajima u odnosu na prethodne godine, ali vidim da su se Italijani potrudili da nekako dokažu da oni samostalno mogu da naprave tu Euroviziju bez saradnika iz drugih zemalja koji su svedočeni kao dobri stvaraoci bina, ozvučenja i tako dalje, i ne sumnjam da će oni to dobro da urade. Oni su prosto genijalni kada je dizajn u pitanju i svetlo i tako dalje. Sama produkcija u globalu. I sama produkcija, tako je, i gledamo i San Remo, a ovo će biti mnogo glamuroznije, mnogo veće. Vidim da je bina nekako drugačije u odnosu na prethodne godine i da će zaista biti dominantna. Bojim se samo, ali to ja sad se bojim, a javit ću kad budem videla. U prenosu? Ne, pre prenosa. Znači ima tu pre prenosa jedno 10-ak dana naših i proba, priprema i svega. Samo se bojim da se ne desi kao 2009. godine, pardon, da je u Moskvi bina bila zapravo glavna zvezda i da je pojela apsolutno sve izvođače, jer su oni opet želeli da budu megalomani u svemu, pa i njihova Eurovizija i najskuplja bila do tada. Ikada, da. Da, nepotrebno, potpuno nepotrebno, tako je. Verujem da će Italijani kao dobri domaćini ugostiti... Ovo im je treći put, Duško, ukoliko se ne varam da su domaćini. Treći put, ali dosta dugo nisu ni učestvovali. Imali su odlične pesme od kad su se ponovo vratili, mislim da je bila 2012. godina. I stalno su bili na ivici, seti se Mahmuda, mislim, to je prosto bilo neverovatno da nije pobedio te godine. I ovo prošle godine je bilo apsolutno jasno šta će se dogoditi, to smo svi znali i to smo svi očekivali. Za razliku opet od ove godine, gde koliko god pratimo neke kladionice i tako dalje, vidimo kakav je raspored, nije sigurno šta će se desiti. Apsolutno. Ovu temu ćemo malo detaljnije otvoriti kad mi dođe naravno sagovornica, i ja kao kolega moram da zaista čestitam javnom servisu Srbije na besprekornom prenosu. Ana takođe, organizacija celog projekta izvedela besprekorno i na tome sve čestitke. Mene zanima kako to u RTS-u sada izgleda kada dođe Ana sa svojim timom, o čemu vi sada najviše diskutuje? Koji su najveći problemi 7 dana pred polazak? Pa najveći problem je zapravo, a to se uvek dešava, pali nam još jedno 7 dana do 14 dana, iako smo zaista kao švajcarski sat. Sve kako smo planirali, tako se to i dešava. Ali negde uvek ti fali jer dolaze neke nove ideje, možda bismo ovako ili onako. U svakom slučaju mi imamo razne teme. Jedne teme su kako medijski da se plasiramo tamo, što je jako važno. Druga tema je taj nastup koji je zapravo najbitniji. Treće je kako će da izgleda naš promo materijal koji ćemo negde pokloniti, što će negde predstaviti i Konstraktu i ceo taj tim, nas kao RTS i sve po redu. Tako da ima raznih tu tema, ali fakat Duška, nastup je najbitniji. Bila si sa Konstraktom u Izraelu i na ostalim lokacijama. Kako Evropa reaguje? Koji je tvoj utisak? Pre nego što te pitam kako si kod kuće reagovala kada je pobedila, odnosno na RTS-u. Da, hoćemo prvo... Ajmo ovako, to večer kada je Konstrakta proglašena za pobednika, tvoja reakcija je bila koja? I ovaj rekordni broj glasova publike koji je zaista fascinantan. I mislim da su se i ukusi i, ajde da kažemo, cela Srbija se ujedinila. I oni koji vole taj neki, ajde da kažem više, taj umetnički nastup, i oni koji vole neku drugačiju, žanrovski drugačiju muziku, su ujedinjeni da je ovo specifično, dobro, pametno. Ova pesma je pametna pesma. Znači, više slojna i pametna pesma. I mislim da mi u tom pravcu i treba da nastupimo. Evo, ja sam sada, pošto ja ne volim dok se ne završi naš izbor da slušam druge, prosto ne želim da mi utiče na moje razmišljanje šta kod nas treba da pobedi. Sad slušam i baš sam rekla Ani, to meni sad već sve liči jedno na drugo. I postoje možda 2 pesme ili 3 i nastupa koje se potpuno odvajaju. I ja bih volela i želim da to Evropa prepozna. Apsolutno. Ana, šta je tebi bilo najvažnije? Verujem da vi kao autori, izvođači imate prostora da učestvujete u tom celom kreativnom procesu, ali šta je tebi negde najvažnije bilo da pokažeš na velikoj sceni Eurovizije? O čemu zaista razmišljaš da je najvažnije da pošalješ u tih 3 minuta koji su apsolutno sve? Pa sad... Važno mi je da taj nastup bude, pa da ga osetim u tom trenutku. Eto, mislim da je to važno, da dok to izvodim, da budem tu. Znaš, ono, kad nešto ponavljaš zilion puta, onda ga radiš tako nekako na pamet, ali mislim da je to ono što se osjeća i na što bih se ja fokusirala. Dakle, sve je ovo uigrano što mi radimo, ali volela bih dok sam tamo, na toj bini, da osjećam da sam tu i da mogu to da iskomuniciram. Ima tu jedan dobar moment, što kažu svi izvođači. Taj huk sa tribina kad osetiš. Pokrene. To ti, da, to ti, mislim, nisam bila na toj bini, osim kada je Marija pobedila, pa sam izašla da uradim intervju, tako je. Ali, kaže, taj huk sa tribina te tako dobro ponese i jedna stabilna ličnost, kao što je Ana definitivno, to je nešto što će izazvati pozitivnu emociju, ne neki strah, jao šta, zašto sam ja ovde. Ta neka pozitivna trema kako se to karakteriše, je li tako? Pa da, dobro. Razmišljamo o tome i dosta se govori u medijima, izjavilo se da želiš zapravo da pevaš na srpskom, ali da ide engleski titl. Da li zapravo postoji tu prostora da mi kao zemlje predstavnici odlučujemo o tome i kakva je tvoja krajnja odluka? Verujem da to zanima sve. Da li ima prostora da odlučujemo na kom jeziku pevamo? Da, i kakve su tvoje generalno prvo želje? Eurovizijskim propozicijama svako ima pravo da peva, na kom jeziku izabere, mi smo izabrali srpski, ali što se titla tiče, nije moguće da titl postoji tokom čitave pesme, tako da se on sveo praktično samo na nekih par ključnih mesta gde ćemo... Koliko je teško prevesti to na engleski jezik? Pa dobro, izgubi se, treba pogoditi duh jezika, ovu pesmu čini, mislim, i taj duh tog jezika koji je nekako u govoru, jel? Ne možemo da idemo na to, postoji prevod pesme na razne jezike, ali ono što ćemo mi iskomunicirati jeste par ključnih tačaka na engleskom. Da li je tačno, Duško, taj eurovizijsko pravilo da članica može da otpeva pesmu pod istoj matrici na kom god jeziku, koji god kontekst bio? Da li je to tačno? Jer je bila špekulacija oko toga da li će Konstrakta zapravo ceo tekst prevesti na engleski, pa da li zapravo tu postoji prostora? Da li uopšte znamo kakvo je to pravilo? Ja ne znam, zaista. To sam negdje pronašao podatak na internetu, što i meni apsolutno nema logike. Jer tekst mora biti univerzalan na kom god jeziku. Apsolutno, tako. Ono što mene zanima, sediš kod kuće, odnosno na RTS-u, verovatno to veče. Naravno. Svi ste bili na RTS-u to veče i to finale kada je počelo, svi smo negdje imali predubeđenje ko će pobediti. Rekao bih da jedan deo Srbije je želeo da Konstrakta pobedi, drugi deo emotivno je želeo možda da to bude drugačije. I dobili smo pobednicu, ja bih rekao, po meri svih. A kako ste vi u RTS-u reagovali? Da li je ovo zaista i za vas bilo iznenađenje? Pa, iskreno ti kažem, ja sam od početka, ja nikad ne smem da kažem ko mi je favorit. Ne smem naglas da izgovorim. Ja čak ni najbližim saradnicima to ne kažem, da ne bi bilo sam rekla, ili da ne bi bilo nisam uspela da prepoznam. Tako da to i dalje zadržavam za sebe, ali moja jedina putanja je bila u tom trenutku što pre dočepati se Bine, stati negde pored nje, jer sam ja tačno videla na monitorima, pošto smo imali svuda monitore, nju koja je šta mi se desilo. I šta ćemo sad? I šta ćemo sada. I onda su moji saradnici, naravno, i ja, mislim, malo sporije od njih, pošto su oni dosta mlađi, brže su stigli do tebe. Ja dok sam došla, sve je prošlo. Šalim se, ali nekako to je bilo, moramo se naći tu. Tu su bili stranci, tu su bile kolege iz Vivi Vloga, to je jedan od najuticajnijih medija kada je u pitanju Eurovizija. Oni su bili oduševljeni prvo organizacijom, tim našim celim izborom, a onda i pobednicom. I to je bio napad na nju. Hvala vam za to prisustvo tamo. Stajala je i kao ja želim ići kući. Šta je kolege iz inostranih medija zanimalo? Odnosno, verovatno su to i iz organizacije Eurovizije. Vi ste zaista bili besprekorni domaćini. Izvini, Jana, ali ja moram da pohvalim moje kolege koji su zaista bili besprekorni. Da, pa ovo naše takmičenje se uzima kao reper za fantastično organizovano. Pitali su nas šta smo koristili od kamera, šta smo koristili od tehnike, kako je to sve. Znači, to su mnogo, ajde da kažem, bogatiji, finansijski bogatiji javni servisi koji su postavili to pitanje. E sad, to bogatstvo nije uvek merilo dobrog ukusa, te talenat u ovakvoj situaciji, pa jeste. Znači, talenat negde može da bude dominantan u odnosu ovo malo pređašnje što sam rekla. Apsolutno. I moram negde da pitam, Duška, tebe, da li Konstraktina pobeda govori da je konačno došlo vreme za promenu na muzičkoj sceni Srbije i da li smo negde pokazali koliko imamo razumevanja i za neku drugu muziku i koliko je glasno razumemo? Ja mislim da smo samo čekali... Ili kada govorimo o eurovizijskoj sceni, ali ja bih rekao da ovo pokazatelj... Ne, ovo nije samo ovo je jedan širi plan i ja ću ti reći vrlo iskreno, ja mislim da smo mi samo čekali da se pojavi Konstrakta koja je uvek bila tu, ali je ovo bio taj trenutak. Znači, sklopile su se sve one kockice ili zvezdice baš onako kako treba i pokazali smo kao nacija da smo nacija dobrog ukusa. Konstrakta, ali ovo odgovornost, sve ovo što čuješ sada, kako mi konstatujemo ljudi iz medija, verujem da i da negde laska u neku ruku. Da, jeste odgovornost, naravno, ako ti treba da reprezentuješ tu celu jednu državu na takmičenju, ali s druge strane, svesni smo da ćemo uraditi ono što je do nas maksimum dati od sebe, a šta će biti, vidjet ćemo. I šta ćemo sad? To otkrivamo odmah nakon kratke pauze. Duška i Konstrakta ostaju sa mnom, ali dolazi nam pojačanje da vidimo kako stvari stoje u ostalim pesmama i da li Konstrakta zaista prati i ostale takmičare. Da, to otkrivamo posle reklame. Sve će biti okej. Dobrodošli natrag, dragi auditori. Mi i dalje u prvom redu govorimo o najaktuelnoj temi. Konstrakta za 7 dana leti za Torino, Srbija, drhti, ali kada govorimo i o ostalim stvarima, ja bih rekao da u narednim minutima dolazi i moja adekvatna gošća. Naime, neko ko najbolje možda poznaje Euroviziju, kako takmičari reaguju i kada govorimo o očekivanjima Evrope, ali i generalno eurovizijskih fanova, najbolje će to prokomentarisati moja draga koleginica Natalija Milosavljević. Inače, višedecenijska novinarka i akreditovani eurovizijski novinar. Ona je sa nama danas u prvom redu. Dobar dan i dobro mi je došla, draga koleginice. I čula si šta pričamo mi sada sve ovde i moram odmah da te pitam. Ništa nisam čula. Gledala si RTS, Konstrakta pobedila, ti kao neko ko prati više decenije Euroviziju, rekla si šta? A ja mislim da Duška više prati od mene. Dobro, ona nije u konkurenciji. Da, sad da to ne zaboravimo. Pa ništa, ja sam već i pre, čini mi se baš kod tebe u emisiji, rekla da će biti iznenađenja, da je vrlo moguće da će dosaditi, uslovno rečeno, neko od već, da kažem, postavljenih favorita i da će se desiti možda nešto dok se dvoje svađaju i da treći pobedi. I na kraju se nešto tako slično i desilo. Pre reklama smo prokomentarisali da li je zapravo Srbija pokazala svoj muzički ukus. Radila si na najslušanijim radiostanicama, muziku jako dobro poznaješ. Pa mislim da jeste, samo što ovo sve Konstrakti se desilo možda na pravo mesto u pravo vreme. Ne znam da li bi tako prošla da je išla od radiostanice do radiostanice i rekla evo ja imam novu pesmu, poslušajte. Evo reći ću ti. Ne. Nikada. Da, ali nikada. Evo ja mislim da ne, ali zato postoji jedan show koji je ovakav kakav jeste. Svetski, i hvala RTS. Eurovizijski, skroz, koji je najbolji ne samo u regionu, ja ću to da kažem, možda ako oni nisu rekli, ali ja mislim, znam. Pomenuli smo i Evropu i svet. E, dobro, okej. Onda postoji nešto gde se treba pojaviti, mislim da je u pravom trenutku se pojavila ona na takvom festivalu. Ajmo da otvorimo kladionice, ajmo, prvo ću krenuti naravno od Konstrakte. Duška, sledeće pitanje, Natalija, da li si pratila kladionice? I koliko si zapravo pratila sve ovo što se dešavalo u nedeljama iza nas, kada govorimo o tvom učešću, senzacionalno se izveštavalo, ali ja bih rekao da su možda za izvođače najzanimljivije te kladionice. Pa nisam pratila jer ne pratim inače kladionice, ali neminovno do mene dođe tu i tamo, sad si na tom mestu, sad si na tom, tako da ne znam, poslednji put sam stala negde oko 15. čini mi se. 14. Razmišljaš li o tome? To je suštinsko pitanje. Hvala mi ljudi, 12. 12 smo već, pa da. Pojma kažem ja. Da li ti razmišljaš o tome? Pa ne. Ne. Mislim, ne smemo da razmišljamo o tome, kako ti kažem, ja se fokusiram da idem tamo da odradim svoj posao. Razumeš, da, stvarno da. Možda bi me to malo nekako opteretilo. Duška, šta govori o 12. mestu? Ja bih rekao da stalno govorimo o tim nevidljivim favoritima koji nas iznenade u posljednjem trenutku. Maneskin se jeste negde apostrofirao kao pobednik u opasnoj konkurenciji. Dobili smo na kraju pobednika. Šta ovo 12. mesto govori? Ja bih rekao kada govorimo o zemljama iz regiona da je Konstrakta nesumnjivo najbolje kotirana. Tu nema nikakve dileme, ali šta govori ovo 12. mesto? Ja bih malo dalje od regiona. Mislim, volim region i hvala im što nas podržavaju i zaista su kolegijalni svi. Ali pitao si me malo pre, niti sam ja odgovorila, niti si ti insistirao, a ja sad želim da kažem. Naravno, slušam. Meni je jako veliki pokazatelj bio naš odlazak u Izrael. Tamo je bilo 24 predstavnika, znači nije pun kapacitet od 40. I Ana se izdvojila, ne zato što je skretala pažnju na sebe, gledajte me, dajte mi reflektor i ostalo, ne, bila je vrlo kakva jeste, takva divna i čarobna. Ali kad vas dočekuju fanovi ispred hotela, pa se oni drugi osjetili glupo, mislim, što su i oni došli istim povodom, ali kao nisu baš toliko bitni, da je na ulici, ja sam stalo govorila, molim te stavi masku, molim te stavi masku, pošto su je toliko ljubili i grlili, obični prolaznici, da, a opet je bilo nezgodno, jer smo mi kao u čoporu morali svi zajedno da idemo sa njima, te meni bude žao ovih ljudi, pa onda ja kao, je super ti je pesma, pojma, nema mi kakva moja pesma, niko je ovo. Znači, nas neko je kao pale s Marsa, jer nemam pojma, imali smo kolegu koji nam je kao, ovo vam je predstavnika, a bravo, genijalan si, tako dalje. Tako da mi je to bio, opet skrećem s teme, to mi je bio odličan pokazatelj. Da, ali ti najbolje razumeš, imaš toliko iskustva, toliko delegacija si pratila. Ali pazi, to je jedan mali uzorak. Onda se dešava Španija, gde Ana ne odlazi zbog prehlade i tako dalje, nismo hteli prosto da insistiramo Što sam se ljubila u Tel Avivu. I to sam i prvo rekla kad je rekla Vivi, dobro, kako ti što si se ljubila i grlila i tako dalje. I znači ona nije bila tamo, mi smo se snašli, napravili smo jedan video snimak, njeno obraćanje publici i ceo taj koncept koji je nastavak nastupa u Izraelu. Ljudi, ja kad sam videla tu dvoranu, kako peva. Čuo sam, da. Znači, toliko je popularan srpski jezik, ljudi, je toliko trenutno popularan. Biti zdrava je postao, tako je, to je onako fenomenalno. E, to su meni dobri pokazatelji. I posle te Španije, na kojoj nije bila, ona je odmah otišla 2-3 mesta gore. I sledeći pokazatelj će biti dolazak u Torino, odnosno prva proba. Apsolutno, kako budu reagovali na licu mesta. Razmišljaš li uopšte o tome kako će to izgledati? Stalno ponavljam, 7 dana, mi novinari volimo da dižemo tenziju, to nam je nekako u opisu našeg esnafa, ali šta ti kažeš? A ja izbegavam tenziju po svaku cenu. A kod nas mi je samo držimo. Tvoj negde utisci, evo čula si šta pričam i moram te pitati, da li si uopšte ispratila ostale zemlje učesnice i kakve zapravo pesme se predstavljaju, odnosno i ko je negde izdvojen kao sam favorit? Kako ti zapravo izgleda konkurencija? Gledala sam tu i tamo i dobro u Tel Avivu koliko sam ispratila te tonske probe. Ima zanimljivih, kao i u svakoj skupini, ono na prvi pogled si sve deluje kao ništa, isto, sve isto, međutim naravno kad čuješ više puta onda polako naravno neke pesme se tu ulaze, izdvajaju se. Da, izdvajaju se. Ne znam sad da li me pitaš konkretno za neku, ne znam... Imaš li favorita neku? Duška, ko mi je favorita? Duška je zadužena za sve. Duška, ti kada je dobro i kada je loše, sve moraš da znaš. Pričale smo baš, ova ukrajinska pesma je drugačija. Jeste, da. Ali dobro, ja bih rekao da to ima političku konotaciju i da se to sve vezuje za rat. Mesto na kladionicama, da, ali jeste drugačije. Ne, ima, ona ostane zaista... Meni su se svidele, naravno, i Makedonka, i Crnogorka, i Mija Dimšić. Znaš, sve to kada upoznaš te devojke, onda ti je nerazdvojiva i njihova pesma od njih koje su divne. I Jermenka mi je, da, Jermenka divno peva. Pa i onaj tip što ima neki country, ona, ne znaš, je li to Poljak? I Litvanka. Litvanka. Znaš, mislim, ima lepih pesama, kažem, pogotovo kad ih čuješ, pa i Albanka ima hit. Albanka je taj neki balkanski melos muzik, ja bih rekao, vrlo prijemčiv nama sa Balkana. Jeste, to smo isto konstatovali i žena jako lepo peva. Jeste, super peva ta muzika, sad voleli, ne voleli, ali to je negde tu. Natalija, ko se tebi izdvaja ove godine, nećeš biti u Torinu? Neću, da. Nažalost, ali smo govorili o tome koliko si delegacija pratila, uživo pratimo naravno Euroviziju i mi, a šta ti kažeš o favoritima? Ja isto kažem, ja nisam preslušala gotovo, baš malo pesama sam preslušala. Inače, Natalija pogađa sve na svom Instagramu. Nije to ni važno, ja samo želim da kad se dođe u Torino, da onda preslušam i pogledam kad se poređaju onako. Meni taj redosled jako znači, da. Kao što kad je Konstrakta izvukla 18-icu na pesmi za Euroviziju, za finale, ja sam već 99% rekla ovo je gotovo već, zato što je to bila poslednja kompozicija. Ima malo to sve, zna Duška dobro, kad to pratiš godinama, tu statistiku i tako dalje, onda shvataš da neke stvarno... Pritom je neko važnije za favorita. Naravno, mislim, sve se promenilo od njenog učešća u polufinalu i tako dalje, ali nekako na ruku su išle i te stvari. Tako da, što se toga tiče, mislim da... Imamo, boga mi, velike šanse ove godine. Ja sam to govorila i nevezano sad što je tu Konstrakta, sad je tek upoznajem, ali što mi još više govori da je na mestu, jer već vidim da je prošla nekoliko zemalja u Evropi, ostala je potpuno na mestu, na zemlji i to mi je super i mislim da će to Evropa samo da pozdravi. Koliko si ti ponosna Srpkinja što zapravo ovakva jedna pesma nas predstavlja, ja bih rekao po prvi put, Duška, da zaista imamo vrlo autentičnog predstavnika. Da ti kažem. Kada govorimo autentično, ali ovo je koncept, da, ovo je ceo koncept koji je zaokružen i ovo se zaista po prvi put dogodilo, evo govorimo stalno o tome da preko noći neko sa svojim nastupom i jasnom porukom zaludi doslovno celu naciju. To je tačno, to je apsolutno tačno i to jeste tako. Mi smo imali ozbiljno dobre vokale, molim vas, Ne, apsolutno, to ne osporavam nikoga. To su bili onako vrlo autentični predstavnici sa svojim pesmama i svojim glasom. Ali ovo je, ja sam ti rekla, ovo zovemo, ovo je pametna pesma I to je nešto što ja nisam videla ni kod drugih zemalja u prethodnih koliko godina radim. Šta te Konstrakta pitala o Euroviziji? Ja ću, ajde prvo šta te pitala, evo to me zanima. Ajmo prvo, šta je najviše zanimalo Konstrakta o Euroviziji? Toliko delegacija, koliko godina, Duška, pratiš delegacije naše? Pa od 2004. Imala sam pauzu od 2014. kada nismo učestvovali. Imala sam pauzu 2006. kada sam bila u Atini i tada sam bila negde, pomagala sam kao predstavnik RTS-a Željku i Hariju Varešaroviću. Prosto bilo je logično kad sam tu da budem tu i da... Da, tad nismo imali predstavnika u stvari mi te godine, da, nego je ona bila, da, izveštavanje i tako dalje. Pita me svašta, a i ono što me ne pita, ja joj pričam. Ne znam koliko joj prija, ali draga je prema meni, tako da nije mi rekla da... Draga si mi zaista. Ajmo da je malo stavimo na slatke muke, jel može? Slatke su, lepe su. Idealno su nama, dragi Zoki, danas sve od 16 časova. Dobar dan, Zorane. I mi smo se dogovorili negde da on izdvoji nekoliko pesama. On se sa Natalijom dogovorio u šminkernici koja će pesma izdvojiti. I ideja je sledeća, slušaj me Konstrakta dobro. On krene na pijanu malo... Dobro, imaćeš pomoć, ne brini. On krene malo na pijanu, pa malo otpeva, a mi mora, odnosno ti moraš da pogodiš koja je to velika, odnosno koji je to veliki hit evrovizijski. Jo, tanka sam sa tim, ali ajmo. Ajmo probamo, idemo, da. Zoki, hajmo na prvu pesmu. Više sreće drugi put, kažeš mi to tako lako. Nije ljubav stvar. Nije ljubav stvar, da bi ti je vratio. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom. Želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj je brodolom. 12. treće mesto. Azerbejdžan, Baku. Treće mesto i to su nas upropastili kad se pojavila euforija i to je, shvatili smo da nije baš, nećemo možda pobediti, mada smo se nadali, ali one babuške kad su... Babuške kad su bile druge. Ne, to je bilo 2007. Ne, Rusija je bila. Sedme i Marija, da. Tako da ovi su, babuške su bile iz Rusije koje su pekle hleb i tako nešto. Imali su zamensku babu, pošto nisu znali kad koja... Mi zamensku Konstraktu nemamo. Ne, ali imali su, zato što su gospođe stvarno bilo u ozbiljnim godinama. Jeste, da, i ta se zvala Natalija. Da, da. Merili su im pritisak svaki dan. Ne, ljubav stvar, možda ćeš čuti. I da, i srećan 50. rođendan. Ali ajmo na drugu. Možemo da čujemo drugu. Zoki, možda bude bolje. Ne moraš biti bogat i lep, samo budi dobar i pokloni mi svet. Ne moraš biti snažan i grub, da budeš samo i sve. Ajde da ludujemo. Koja je godina, Duška, Natalija? 88. 9. Tajči. Misliš da je tako? Da, sledeće godine 90. bila je u Zagrebu Eurovizija, kad je ona... U Zagrebu je bila kad je Tajči bila, pa je pobedila Italija, pa su onda 90. Eto, to su ti što znaju sve. To je moja koleginica. I treća pesma, da li će treća sreća biti? Pa ne, izvini. Ja sam krenula, zaputala i su činila molite, još neće molite. Tek sam posle skopirala. Idemo na treću. Stigla je sama sa letom, prišla i rekla hello. Ajmo da čujemo. Pogledi su nam govorili više od riječi, ko da se zvijezda sa neba spustilo meni na dlan. Odmah sam znao njoj da zove se Julie, Julie, Julie. Ah, htio sam da dugo traje taj san, moja čula. Bravo, Zorane, najlepše hvala. Koja je Konstrakta na Euroviziji? Koja će biti? Pod rednim brojem. Plasman na kraju. Ja se nadam, ne znam, prva. Prvo, tako je. Čekajte da uđemo u finale pa ćemo da pričamo. Ja mislim da je to sve rešeno. Da li ćeš zapravo sada pred taj... Pa rešeno kada govorimo o reakcijama, nemojte biti takvi. A to, dobro. Kada govorimo o samom nastupu, čuo sam da zapravo imaš ritual određen da nosiš 3 prste na svoje svekrave. I sada mene zanima da li ćeš zapravo u Torinu primijeniti taj svoj ritual. I da li je to opet neka medijska senzacija samo? Ne, nije. Pa vi valjda jasno nisu sklona medijskim senzacijama. Ali pazi, sad sam za ovu pesmu za Euroviziju nisam stavila 3 svekrvina, nego sam stavila, bilo ih je 9 ukupno, svekrva mi se... Možda sam zato pobedila. Dakle... Sad dajte mu... Dajte sve od svekrva. Ne, svekrva odpovedamo. E, čekajte sad, šta je svekrva rekla nakon pobede? Da li si svekrva rekla to je tvoj... Svekrva, nažalost, je preminula 2016. Da, ali ovi ostali su za njenu unuku, za moju čerku, svo do prstenje, da, ja ga zaista volim, da, a ta 3 mi je ranije poklonila i stvarno ih volim, ne znam, iz nekog razloga volim, da ih stavim na nastup. Da, to kažu da je taj neki ritual koji moraš da neguješ, toga možda ko zna šta će nas čekati ako budu ta 3 prstena. Duška, stalno se govori kako ta tvoja komentatorska kabina izgleda i moj kolega Radoslav Kajtis koji radi sa mnom na ovoj emisiji, kada smo radili pripremu emisije, ja sam rekao ja nju moram da pitam kako izgleda taj prostor, dakle čujemo mi Dušku tokom Eurovizije. Stvarno i meni isto, jer ti ćeš vidjeti. Da, ja sam videla. Mi koji nećemo. Znači, pa zavisi od zemlje do zemlje, od organizatora. Vidite, na Euroviziji su izvođači najbitniji. Sledeći su komentatori. Ono što ti taj čovek, žena, par, šta god, kaže, to ti dosta sugeriše na to kako ćeš ti glasati. Verujte mi, mislim, ovo nije sad tačno da nisam to, da ne radim to moj posao tamo, da sam ono, da radim i pres i PR i sve po redu. Ali to je jako važno. I uslovi tim ljudima moraju da budu savršeni. E, nije tako. Jedne godine sam se onim mrdajućim merdevinama pela do komentatorske kabine gde je bilo prostora taman toliko da ja sednem i da se ne okrećem. Da je bilo promaja koliko voliš, jer ovaj deo jedan nije bio zatvoren i da se ljuljala kabina. Znači, meni posle prenosa ja sam bukvalno kako ću siđem niz one stepenice, a najgore od svega što ja krenem u štiklama, jer idemo kao uključenje dnevnik, pa kao to se sredimo, malo ovo ono, i sad sa tim štiklama ja treba se penjem na mrdajuće merdevine. Ali bilo je i ono divni, kao na primjer u Beogradu, mi smo od loža u areni napravili domaćinski sa toaletima, sa kafama, sa ovim i onim. Tako da, Beograd je bio najbolji domaćin. Duška, pratiš li tokom prenosa Twitter? Ja sve pratim i ljudi su iznenađeni. Toliko senzacije ima i ljudi toliko vole kada... Ali ja sad opisujem sa ljudima na Instagramu, na Facebooku, preko poruka. Ja znam šta ću da radim ove godine. Da, možeš da radim, slobodno, ja uživam. Znaš kad si sam, 2 sata ili 4 sata. Stvarno, pa što nisi rekla to ranije. Pa to svi znaju da se ja sa svima dopisujem na stop. Da. Kako to, samo kratko je to te komentare, kako komentarišeš, ima ih raznih i ja bih rekao danas kada imamo pristup društvenim mrežama da pišemo i kada smo ograničeni tim brojem karaktera, rekao bih da ih koristimo na svakakve načine, pa samim tim izgubili smo i taj negde moment kulture kada se izjašnjavamo u svemu, ali ja bih rekao da tebe ta publika jako voli, da uživa u tome kako ti to komentarišeš. Da, ima, ali ima i onih koji me baš ne vole i to je okej. I to te vole, veruj mi. Najbitnije da ljudi nisu ravnodušni, ali kad su ravnodušni na bilo koji posao koji radiš, bolje nemoj da ga radiš. Ali ima i uvredljivih komentara, ima i nekih ljudi koje sam blokirala za uvek i na uvek i tako dalje. Tako da prosto, ajde da se na ove pozitivne komentare. Toliko smešnih, ja plačem od smeha. Ima raznih komparacija koje su fenomenalne. Mislim, ono, Duška Vučinić, Kisić, Tepavčević, kad sam bila fascinirana gomilom ljudi bez maske, a meni ono kao rade test na svakih 5 minuta, kao čekaj, izvinite, čemu se ovdje radim. Za kraj ću te pitam kako će izgledati to u Torinu. Privodimo kraju Konstrakta, moram i tebe pitati kako se Konstrakta nosi sa negativnim komentarima. Bilo ih je i negde podeljena je javnost i to je negde, nažalost, sastavni deo vašeg posla. Da, ne, to je u redu. Dok god nismo Ono što mi je tužno jeste kada vidim neku mržnju koja je prisutna, mislim da to nama stvarno ne treba, mislim nama kao zajednici. Ali da, ne vidim, žao mi je zbog toga, mnogo je plodonosnija podrška za svaku stranu. Ne, pa ne znam, okej sam s tim. Ljudi imaju različita mišljenja i to je sasvim prirodno i normalno. I moja Nina kaže sada i jao što je divna. 18. put ja moram da kažem da kolege zaista potvrđuju sve što kažeš. Natalija, smisli odgovor kako zapravo izgleda ta lista prvih pet, dok ja pitam Dušku koliko zapravo nakon korone... Prvih pet koje si čula. Prvih pet koji si čula. Ja sam mislila da je Natalija spremna. Šalu na stranu. Godina pauze bila je kada govorimo i o koroni. Nakon toga gledali smo prošle godine kako je prenos izgledao, odnosno sama Eurovizija. Ove godine i laganije mere u svim evropskim zemljama i pa i kod nas. Rekao bih da je rad zamenio ovu priču o koroni. Da li to znači da na Euroviziji korona više ne postoji? Odnosno kako će to sve izgledati? Ne, i tekako postoji i tekako nam je traženo da uradimo PCR test pre polaska, uradit ćemo ga u trenutku kad dođemo da bi nam se aktivirale akreditacije i samo za razliku od prošle godine kada smo radili testiranje na 48 sati, ovog puta ćemo raditi na 72 sata. Znači tebi se poništi akreditacija, da bi ti se aktivirala moraš da doneseš negativan test, pardon, i to je to. Maske takođe su neophodne. Kao što vidite, kapacitet novinara i fanova tamo nije kao što je bilo pre korone. Znači ja imam mogućnost da akreditujem isključivo 6 novinara za Torino, odnosno na online mogu... Iz Srbije, je li tako? Da, iz Srbije. Na online mogu nešto više, a ranije je to bilo po 2000 novinara, zna Natalija i mislim u press centru je ovako, sad više toga nema. Prošle godine nije bilo 1:1 intervjua u tim kabinama. Ne znam, za ovu godinu još nismo dobili informaciju, ali generalno nije, mora da se vodi računa, prosto velike događaje, zamislite, se razbole izvođači. Tako je. Natalija, kako komentarišemo Konstraktu, ćemo da ispratimo sada i studija, ali pratimo za 7 dana za Torino. Rekao bih da smo svi vrlo pozitivni, ali da, pored tog plasmana, rekao bih da smo uspeli kao nacije da pošaljemo nekog izvođača iza kog svi možemo ponosno da stanemo. Ja samo sad ovako kad sagledam sve one Eurovizije od 2004. na kojima sam bila, sad kao tamo gde ide, da kažem, manji broj Srba, i pogotovo akreditovanih novinara. Manje naših kolega novinara, to. I kad sve prođu te godine i sve pamtiš, naravno, samo nekoliko trenutaka najlepših. Pamtim moment kad je Željko Joksimović 2004. izašao u dvorani u Istanbulu, kad je izašao na scenu, tad je stvarno, evo i sad se ježim, to nikad posle nisam. Čak i kad je Marija izašla, pamtim Marijinu pobedu, to kad su proglasili da je Srbija pobedila, to se sećam. I sada ove godine sam sličan osjećaj imala kada je Konstrakta nastupala u polufinalu. To naravno sad još ništa ne znači, mislim meni bar ništa ne znači. Ja stvarno bi se sad ogradila od neke prognoze, zato što je stvarno mnogo rano. Znam samo da ima dobru podlogu, da ima sve ovo, da se ne ponavljamo. Sve što do sad nismo imali, ne zato što nismo bili dobri, nego zato što su bili drugačiji izvođači do sada. Sad smo poslali nešto potpuno drugačije, u stvari sad smo pokazali da imamo i ovo. I to je negde naš plus. Dalje je sve stvarno na njoj i treba je štediti i treba je pustiti da ona bude najbolja tamo gde treba, jer to je njenih 3 minuta, ona nema posle vremena da nadoknadi to. I ja znam da će to RTS kao delegacija pre svega samo ako vetar u leđe pružiti i da će ona biti u samom vrhu. Ja mogu da kažem u samom vrhu. To za mene znači prva 2 mesta, ne znači to prvih 5. To znači, recimo, vrlo je slična, na primer, onim izvođačima koji su se pojavljivali pa bili pretnja pobedniku, pa i te babuške na kraju krajeva koje su tamo kad dođete izazvale su nešto. Kad ih gledate na TV ekranu bile su vam smešne, ali tamo u areni bile su simpatične. Onda recimo to se desilo i sa Verkom Srdučkom koja je bila glavna pretnja Marije Šerifović, ali Marija je imala dobru promociju, što znači da je jako važno što ste bili u Izraelu i tako dalje. Ovo sad sve. Dobro, mi imamo razne vidove te promociju. Tako da uvek dođe jedan koji tamo pomuti malo planove. Mislim da je to ovoga puta Srbija. Pa da. Promotivne aktivnosti za sam kraj, pre nego što damo završnu reč našoj zvezdi o kojoj se svi uzdamo. Šta je RTS? O čemu RTS najviše razmišlja? Evo, 7 dana pred polazak. I šta je negde to najvažnije kada govorimo o javnom servisu Srbije? Što ćete vi uraditi kada odemo u Torino? Pa prvo, mi smo kao kuća veoma ponosni na našu predstavnicu. Drugo, zaista se trudimo da je zapravo budemo vetar u leđa i da uradimo sve da njoj ubezbedimo taj boravak tamo komfornim i tih njenih 3 minuta najboljim mogućim momentom. Mi vrlo aktivno radimo na promociji, to sad ne dešava se samo u Srbiji, mislim, najbitnije nam je sada da animiramo tako je na sve moguće načine koji su nama poznati i dobri su. Tako da radimo kostimske probe, svakakve probe moguće koje postoje, ima i koliko voliš. Koliko želiš. Ma da, to sve se samo nešto proba i prosto, eto, sad je sve na tih 3 minuta. E, i Konstrakta je uzdahnula, je rekla sve je na tebi i ja te moram pitati za sam kraj, sve je na tebi. A o čemu ti razmišljaš? Ja negde se vraćam na pitanje koje sam već postavio, šta je to što ćeš ti želiti, ali šta je to, evo, pred polazak, što je negde najvažnije Konstrakta? Sve je na nama, da ispravim. Bravo, za taj timski duh. Pa jeste, zato što to jeste tako, ja sam tu isturena, ali to je zaista posledica timskog rada i zaista imamo podršku i sa strane RTS-a da radimo onako kako mislimo da treba. Pa važno je, pa opet se vraćam na to što je meni prilično teško, ali mislim da je važno da mi nekako kao tim budemo tim i da uživamo. Eto, u tome, zato što to jedino tako onda ima smisla, jel? Kako će izgledati neki after? Kako će da izgleda after? Da li se razmišljala afteru? Oj, after je, idem da spavam. After spavam sam. Putujete za 7 dana, to sam rekao. Ja vam želim puno sreće i ja se nadam da kroz ove intervju ste možda osetili delimično koliko je pozitivan pul u Srbiji. Ja bih negde voleo da apostrofiram da treba da budeš ponosna kakvu podršku nosiš upravo i svoje zemlje, ali i publike koja je zaista oduševljena svim tim što ti predstavljaš. Pa dobro, to jeste dirljivo i dirljivo je kako smo se nekako zaista ujedinili oko toga. Drago mi je. Da, stvarno sam ponosna na nas. Znaš šta je meni drago? Što si ti danas bila kod mene. Pusti sve! Ovo je najiskrenije. Ovo je bilo najiskrenije. Ti je bilo dobro kod mene. Da, bilo nam je lepo i drago mi da sam upoznala. Jo, hvala ti. Samo napred, vetar u leđa imaš od svih i sad stvarno je treba poštediti svega, pustiti je da bude najbolja, pustiti RTS da tamo napravi sve. Oni, naravno, Srbija je sad samo treba da im aplaudira i ništa drugo. Pustite ljudi, neka uradi to kako treba i neka stvarno tamo, prosto ona sve zna. Ne treba je ništa, bukvalno ništa ne treba. RTS tamo već ima neku poziciju na koju drugi samo mogu da zavide i to je to. Oni rade najbolje svoj posao. Da li je to tako? Evo, za kraj Duška i slušamo te naravno tokom prve i druge polufinalne noći. Javit ću kakva mi je kabina. Javit ćeš kakva. Seti se. Slikaću pa ću poslati. Evo, kažu mi kolege, sve vreme ćemo ti pisati da ne budeš sama tokom prenosa. Apsolutno odgovaram, super. I ono što treba da uradiš jeste da pošalješ hajp iz naše zemlje na upravo našoj Konstrakti. Kako ti je bilo kod mene? Ja imam tremu od tebe, moraš da znaš. Pa da, to je ozbiljno, koleginica mi došla u gost. Hvala ti, mnogo je lepo i zahvaljujem se vašoj kući, televiziji. Zaista ste dali podršku u ovom događaju i našem nacionalnom izboru i našem odlasku i zaista vrlo kolegijalno, mnogo hvala svima. Znači sad pričam sa vama, ali ovo se odnosi na ceo tim ove kuće. Hvala RTS-u što brani dostojno našu profesiju na pravi način, prezentuje sve ono što treba da se desi na javnom servisu Srbije. Meni je bilo veliko zadovoljstvo, vremena je malo. Natalija, mi se vidimo već sutra. meni je bilo zadovoljstvo. Hvala najljepše. Moje gošće moram da ostavim 7 dana, ostalo je do puta u Torino. Dragi moji auditorijume, revnosno u prvom redu izveštavamo o svemu što se dešava kada govorimo o našoj delegaciji. Sutra sa vama slavimo i Vaskrs, specijalna emisija uživo od 16 časova. Pre toga bit će moja draga Natalija u pola 12 sa svojim gostima, ali za sam kraj kao najbolji mogući vibe Incorpore Sano za kraj ovog fenomenalnog gostovanja. Na to ćemo nalepiti i odjevnu špicu, ali idemo 3 minuta Incorpore Sano kao dobru vertiru za ono što nas čeka u Torinu. Napred Konstrakta! Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni kolotovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Fleke oko usana, možda uvećana slezina. Uvećana slezina nije dobra, nije lepa. A umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti, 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 biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava.